Ne bre. A da. Dva brata. Tri šešira. Četiri konja debela. Sedam sekretara skoja. Sedam samuraja. Deset ljutih gusara. Tango i keš. Rambo 3, 4, 5. Saša i Popović. Lea Iš. Paja i Jare. Mis Sveta. Svi oni imaju nešto zajedničko. U naredna dva sata. Guarana. Antidepresiv. Lay me down, put me down, shake it all on me. Lay me down, turn around, come and dance with me. Dobar dan, dobrodošli. Iako smo mi jedva stigli, neki se zahvaljuju da smo stigli. Šta ćete? Vozove, avioni, kamioni. Dobar dan, dobrodošli, još jedan Guarana antidepresiv. Enes Ivan Gavrilović i Predrag Popović sa vama. Jutro dok nisam vaj, sve u redu. Ljudi, sreda, znate šta se dešava danas. Guarana, antidepresiv, popijene sa vama, naravno sve do 18 časova. Pričamo zajedno sa vama, družimo se, slušamo sa telefonom i tako dalje. Vi se nama javljate na 011-3089-399. A o čemu pričamo? I 068-400-650. Ako zovete Srne Gore, jeste, da. A pričamo danas o jednoj krajnje čudnoj temi, ali istinitoj. Šta nas je navelo? Navelo nas je to što su nam poslali opet neke mailove, pa smo sticam okolnosti sjeli u jedan kafić i kao ljudi koji si ideš, to je meni ono ušlo u telefonu, uradi nam aplikaciju neku da ja ne znam gde sam, a tu si, u tom si bloku, tu sediš, meni si rekao si na stadionu, dakle špioniranje. Jeste, postojala jedna opcija, mislim postoji dalje, koju jedna mobilna mreža jel ima, a to je da ladno tako vi spavate i kao normalno spavaš, kao odmaraš bezbrižno, razumeš, devojka ti uzme telefon, prijavite za tu aplikaciju, to tipa košta nešto 150 dinara mesečno. Nisam znao. Jeste, i onda ona ima lokator i samo pošalje SMS poruku sa svog telefona, nemaš pojma, i njoj samo stigne tačno, brate, gde si, pa te zove, gde si, pope, evo me, ne znam, kod Enesa na Vračaru, a ono tamo piše Zemun, brate. Kod Enesa na Vračaru, e, pa sad ćeš da dobiješ, e, ponosa. Zapamti kad si mi stavio osmeh na lice. Dakle, to muško-žensko špioniranje, zašto to radimo, da li smo nesigurni u sebe? Dakle, pričamo o tome, pričamo u Facebooku, juče mu bio rođen, jel? Jeste, 10. da. Ja, pa nek mu je sa nesrećom. Koliko je donelo zla ovim vezama vašim, Facebook, internet i tako te neke zezanje. Jeste, da. Što svi pričaju, ne znam, kao Facebook, ne znam, Twitter i tako dalje. Znaš, kao to nam je samo unelo zlo u život. Zašto? Pa jeste, zato što ja znam, recimo, mnogo ljudi koji su se rastavili. Zbog fejsa. Jeste, zbog fejsa. Opet ima nekih dobrih strana, možda budeš u kontaktu sa ljudima koji žive daleko. Ako joj poznaš neke cice, ono... Ne, jeste, da bi pokazivo šta, grudi, noge, ono... Pa dobro, svako od nas pokazuje šta imam. Dobro. Možeš se čuješ sa rodbinom na taj način da budeš sa njima u kontaktu, naročito ako te oni smaraju, pa ti se baš ne viđa sa njima, je onda samo na Skype. Ko je, gdje si, tu sam, ja pogrešno, ušto je izrasla, doći nismo kući. Da. Pričamo o tim nekim stvarima. Sad vidjet ćemo šta će se desiti, još malo Enese, pa ćemo da krenemo na antiretrospektivu za sledeću nedelju. Tako je. Jeste. Reci mi, ti imaš Facebook? Naravno. I šta radiš ti na Facebooku konkretno? E, znaš šta je najveći problem? Izašlo je nešto, ne znam, pošto je kao Facebook koji će bio 10. rođendan i kao opcija da izračunaš koliko si vremena proveo za sve ove godine na Facebooku. I koliko si? Mene je sramota da ti... Evo, kunem ti se, sramota me da ti kažem. Ali igramo u šamar, ajde. Kad se sve sabere... Ako si više od mene, dobiješ šamar, ajde. Više od tebe, brati, kad nemaš face. Ali... Tebe si bio stavljeno. E, ali samo ti kažem, znači, mnogo, mnogo smo zavisni od Facebooka. Tamo komunikacija sa ljudima, šerovanje slika, ne znam, čekiranje gde si, šta si, bla, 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 sve je to lepo, okačeš fotke, ne znam, baciš neki komentar, ovo, ono. Ali, zašto smo svi u panici kad ti devojka sedne za komp, a tebi ostao upaljen face? Ili dečko kad ti sedne za komp, ovako su devojke. Da, a ono, ostane ti upaljen face. Pa to kreće agonija u tebi, preznojavanje, ne znam, vrištanje i tako dalje, e zato i dolazi do tih raskidanja. Znači zbog toga, dobro. Pričat ćemo o tome malo kasnije, 011-089-399 i 068-400-0650, vreme je da krenemo
sa retrospektivom za prošlo, za sledeću. Za prošlo, da ima šta obeležilo 7 dana i za naš se biser i lapsih poznatih tiče, a onda pričamo sve do 18. Dobrodošli u Gorana Antidepresija. Got me dreaming like a fool that I could steal your heart away. I could steal your heart away. Gorana Antidepresija. Samo hitovi. Što jeste, jeste, samo hitovi, Teddy Radio, Guarana, Antidepresiv, NNC Pop sa vama. Jedna od poruka, ja ne volim Face i malo ga koristim, ali moram da ga branim. Naime, nije Face kriv za razvode i raskide, već sami korisnici. Pa da. Face samo pomogne da im prava ličnost ispliva na videlo, to bi se desilo kad tada, što pre, to bolje. E, ali znaš šta je fora, nekada, kako su žene mogle da provale muškarce, po ne znam, karminu na košulji i tako dalje, mada mi dalje nije jasno. Jasno, kako? Ideš se, vidiš sa švalerkom i ona te s crvenim karminom ljubi po beloj košulji. I to u kragnu. I u kragnu je, brate, pa kao, mislim, znaš. Ili od pudera, kao, to je, možda se ja puderišem je. Možda. A koja se puderiše, vas sve, joka nije više. O, znaš ono fora kad je žena pronašla tipu trag od crvenog karmina i on mora da kupi taj kao šminka se. Kao vidiš da je moj kao. Ne. Pa po čovjek za šminka po kući kao to moj fetiš. A gde to bilo? Brate, pa kod tebe ga... 011-308-9399 068-400-0650 da vidimo da li ste nekad špionirali dečke ili devojku, da li sumnja izaziva sredstvo i da li ste uvek u pravu kada sumnjate, zašto to radite, na koji način radite, da li kada čačkate mečku može da donese bilo šta dobro. Moj e pa to je ono, znaš, čačkamo svi mnogo. Pa to je to, ne čačkaj mečku, auspuh. Auspuh, ne čačkaj. Pa Mercedes, kao, znaš. Izvinimo. 0-1-3-8-9-3-9-9 i 068-400-0650, dakle, da li ste nekada pratili i na koji način uopšte špionirate, želite saznate o nekome nešto. Crna Gora je zvonila, ali pukla, dobro. Nema veze, ono što nas zanima je da vas pitamo da li ste špionirali i kako. Da li je vas nekad neko špionirao i šta je otkrio? A drugo, ne postavlja se ono pitanje, znaš, i kad nekad otkriješ neke gluposti, jel ti sad malo žao, znaš, kao što si čačko i provalio. Samo sebi pravi, ja kažem šta se ne zna, nije se ni desilo. Neko kaže, ja varam svoju sa ćelovom ribom, pa ne može riba da mi nađe dokaz, kao na primjer dlake. Zanimljivo je. Ja obično kažem, a ta plava dlaka, pa to pop pušta kosu, nisam ti rekao. Da. Evo ga, ne, jer od vina nije od karmina, pa kako? Pucaju lijevu stranu košulje. Jel ima neko? Niko neće ništa, a? 011-308-9399 i 068-400-0650. Do tada ja ću pitati jedna se, da li si nekad pratio čačka u mečku? Jo, jesam. Ali ti se, i kako ti se vratilo? Pa ne znam šta bi ti rekao, znaš, sad da me čovjek pita što sam tu uradio, ne znam. Ali, otkud znam, jače od tebe. Pa evo, znam i sad ti, ne znam, kao, imaš kao, ne znam, devojku kao dugo ste ovo, ono, i kao kod nje gajbi, ona ode u WC i otvorni face. Ode se kupa i znaš da imaš 10 minuta. Ne znam da koristim džaba. Pa dobro, evo, recimo da znaš. Ne bi. Dobro, ajde ovako, ostavi telefon. Madonna to namjerno ostavlja, znaš, kao slučajno ostavila, a pre toga sve pobrisala. Ali recimo, evo, ostavila telefon, jel bi čačko? Jel bi joj čačko iskreno? Ne znam, jako teško pitanje. Pa Ne, majke mi, jako teško pitanje. Ali ti se nekad desilo da sediš u nekom društvu, imaš devojku i sad ovaj Android telefon i svašta rade, ono, to sam peglo se naše kurima. A on njega, ne. Jao! Pogledajte ovo, jedan... A telefon pozvao, jel? Naravno. Meni se to desilo. Jedan našem prijatelju, te coco, te ljubovi, te ovo, te ovo. A sad je priča sa drugom polovinom lepšom i kao stavio ga ono na zadnjem sedištu, kao i priča i mlece kao i ovo upo i sluša i sluša, naravno pametna, neka se našli snimila, gde si? Kojom je u klubu, a u klubu si, da, sad će da dođem, došla je sa nožem, ide bre, najzbiljnije, gađala ga, sva sreća, ovoj, laka je u ruke, malo je defektno bila. Ide bošte sad čuje, dobro. Ljudi, da li ste vi i kako špionirali? Da li je vas neko špionirao? Da li ste provalili nekad, zahvaljujući tom špioniranju, neke stvari? Da li je vas neko provalio? Znaš ono, je li vas otkrio neko u nekoj stvari koju ste radili? Kaže, moja imala username i password, čitala sve, a imao sam i ja. Pa dobro. Pa dobro.
Moramo samo kažemo jedna devojčina sluša Đo Golo Bođo, šta god. Pazi ovo, mene žena ne špionira, samo me zove kad odem na fudbal i kaže pogodi prečku da čujem. A desio me kući, daj ćale, ta. Ali se desilo to nekad. Ranije, vrati, imao si fiksni. Pa naravno. To nije, ćale, ako me neko zove, kaže spavam. Kupam se, kupam da. Se, ovo, ono i, a ovo sada. Kažu da izlaze sada definitivno telefoni, neće moći više da samo se javljaš, nego odmah ide lokacija, da, odmah, da. Odmah desi, šta si. Pa daleko bilo, majke mi rođene. Pa nije. Zato Japanci imaju jedan otisak prsta, to znaš? Dobro. I tebra imaš telefon otisak. A, samo ti možeš da ga... Samo da, ti, da, dinge, da, dange, da, pa da, ti da, vidi. Da, da. Mada opet kažu, čitao sam neke, sad tu ne valja, ako ti nađu neki lopovi, skinu ti otisak, onda ti uzmu pare sa banke. Tebra, ja bolje mi uzmu pare sa banke, kjeri, da me izvale. Pa dobro. Jesi ti špionirao nekada, ali ozbiljno? Jesam i nije, nije mi to, pa ono, slučaj kao... Otprilike sam nešto načuo, dobro. Parkeđio se negde i čekić, vidi, a, totalno razumem policajce koji su zasedi, nije vama lako, pa, i dva, tri dana sam išao, a i ovo, i na kraju se to desi, na kraju se sumnja, a bilo je jao što me jako boli glava, legla sam da spavam. Užas. Katastrofa, dobro. I kao izlazi sva na pula i ti onda iskuliraš. I da, e, a priča ti posle samo, halo? Halo. Ko je? Bulevarac sa Niša. Idemo, Bulevarac sa Niša. Kako ste? Evo, malo radimo. Evo, brate, znaš o čemu pričamo? O čemu? Pa o špioniranju i, znaš, ono, kad je nekad neko nekog navato i kako i zašto, da li vredelo i to. Jesi ti nekad špionirao? Pa jesam, imam dobru priču sad, samo ne znam da li je baš za javnost. No jeste, brate, ovde je sve za javnost. Veruj mi. Dogovoreno, evo, slušaj, ovako počinje priča. Samo da ne psujemo, molim ti, sve će biti okej, okay, važi? Dogovoreno, nema problem. Ajde, ajde. Pa pre možda 5-6 godina sam se zabavljao sa jednom curom, 82. godište. Dobro. Sve je super bilo, sada se radi, ja sam klinac bio, pa sam bio navučen. Znate kako to ide, pretpostavljam. Da, memoški mi je magarci, on kad se zatalambasamo. E, i ništa, ja sam, tajno sam se viđao sa tom curom, jedno 4-5 meseci i puko mi je više film, ajde kao da probam zadnji put da vidim da nešto uspijem da uradim. Zakupim sobu u hotelu. Dobro. I celo večer provedemo ona, ja super, bilo sve to. Da bi ona sutra dan ozvaničila vezu. Kako misliš ozvaničila vezu? Pa kao bili smo, tad smo počeli da se zabavljamo, nakon toga. Mm-hmm. A pre toga nismo uopšte nikog, nije me predstavljala drugaricama, niti drugovima, niti bilo kom, znaš. Dobro. I meni malo bilo to čudno, nema veze, ja sam i tad, ponavljam, bio klinac i sve mi ono bilo super, starija riba, krenemo da se zabavljamo, prva godina super, ja evo odim na more, ručku i večere, džopke, sve ono najnormalnije, ali bukvalno nije cura imala za hleba. Dobro. E, i ništa, prekinuo, pa nova godina bila, da bi ja umeđu vremenu saznao da su i njih trojica, četvorica... Peglali. Da. Au, jefali. Brate, i... Kako si to saznao, brate? Pa, pazi, znaš ono... Sumnja si. Pa ne, intuicija je dobra, ajde radi sve to, to je normalno, ali ono kad raskineš sa nekim, a pre toga ti pričama nikad neće da saznaš. I uvek izađe na videlo bilo šta da se radi. Ništa. Dobro, i? Prođem ja preko toga, pomirim se, naravno pravio sam, sada radim, pravio sam haos tada. Naravno. Brate, ne, ja samo moram da te prekinu na trenutak, trenutno tri muškarca koji su u studiju, svi se rekao, pi bre, jel mogu? I veruj mi, ista reakcija, sva trojica smo se lupili po glavi. Da, svi smo bili, eto brate, ali razumemo te svi, i? E, i ništa, najnormalnije ja pređem preko toga. Ona mi ispriča neke priče da sam balavac, da lupam gluposti itd. Pa naravno, da. Veruj svojim očima i ušima gluposti. A ne meni kao, da. I nastavim da se ja zabavljam sa njom pa još 2.5 godine. Još koliko? 2.5 godine. Au, brate, dobro. Mene se strašno interesuje. 2.5 godine. Znači, ona, ja odem na trening, ona sa nekim. Ja odem, ne znam, na faks, ona sa nekim. Ona je baš vredna, brate. Mnogo.
Mnogo, znači preterano. Pa i umetnička duša, znaš, ono zakopčano do grla, vina, nevina. Umetnica, svi su tu umetali, da, i... I ništa. 2011. godine mi definitivno raskinemo, jer mi gospođica prenese Trišu. Triper! Zezaš! Ne zezam. Au, brate! Dobro, brate, aj, molim te, ovo već kreće mene sad, znači, molim da im dok li si išao. I? I ništa, meni tu definitivno pukne film, prekinem ja to. Ne mogu da verujem, tu ti pukao film. I definitivno prekinem sa njom, mislim, definitivno. Raskinemo, bili smo u kontaktu jedno 5-6 meseci. Nakon toga i čujem priču da se viđa sa oženjenim čovekom. Baš koji... čudno za nju, evo mi smo u šoku. I... Pazi, dva deteta čovek, 47 godina ima, ženu, sve najnormalnije. I triper. I ništa, znači ja nisam hteo da verujem bukvalno u to uopšte, da bi došao moj rođendan. Samo moram da te pitam, jel počinje sad uskoro špijunaža? Da. Evo. Dobro. Odvija se to, znači možda desetak dana pred moj rođendan, ja ko budala nekako, Sherlock Holmes sam bukvalno bio. Dobro. Pratio sam je da vidim šta i kako, nije davala nikakve znake da nešto radi sa strane sa tim oženjenim. Ali šta se dešava? Dešava se da 13. maja ja izlazim sa rođendana mog. Dobro. Društvo mi ostaje u stanu, ja odlazim do njene, do njenog dvorišta. Na tvoj rođendan. Brate, ti si baš bio zaljubljen u nju i imam šta da vidim. Išao si tada špijuniraš, šta? Tako veliki triper, radi šta? Izašao sam kao šatro da prošetam san na kratko. Dobro. I otišao do njenog dvorišta i imao sam šta da vidim. Molim te, šta si vidio? Brate? Gospođica se u najveće vatala sa tim bežmekastim gospodinom. Dobro. Ja sam bio u čudu, nisam, ali bukvalno nisam znao gde se nalazim. Jesi siguran, brate, da su nešto radili? Vratio sam se posle 15 minuta. I? I ona mu ga je onako, sočno. Aha, blow job. Da. A kako si se osjećao, brate? Trebalo mi jednu godinu i po dana da dođem k sebi. Čekaj, brate, moraš da priznaš, brate, da je ona ispala fair i korektna, ona je radila blowjob da čovjek ne bi dobio triper i pa ima dvoje dece tamo. Stvari jako... Znači, brate, prenela ti je triper, varala te, raskidali ste, vukla te za nos, ti joj plaća, sveže. Navateš je kako ona nekom drugom, pazi što pokazujem rukom, i ti bi trebalo godinu i po dana. Ali vidi, brate, kad bi bio ranjen, krvi bi ti dala, ja sam siguran. Pazi, uzmi to obzira da sam klinac bio 20. Ne, ti si, brate, jako dobar, dečko, ja ti ozbiljno kažem, ali ona to, brate, nije zaslužila. E, vidiš, to je, brate, dokaz da se nekad špioniranje isplati. Brate, tebi hvala puno što si se javio, vidimo se 14. u Nišu, ja ne znam da li da nastavimo emisiju. Majke mi, čovjek je objasnio, brate, hvala ti. Odmah si u glavu, hvala ti puno, ja ne verujem. Halo. Ćao, pozdrav ljudi. Ćao, ko je? Ma ja nije, ovo što sam sad čuo, mislim... Ja našeno baš, ma da imam zanimljivu priču za vas, alajde. Realno, dobro, ja sam klinac u odnosu na njega, tako da ono... Nema veze, on je bio klinac. Svi smo bili klinci. Jeste. Pa i vas dvojica. A sad su neki novi klinci, da. Realno, ja malo dužu priču, nam sad imam vremena. Ali, naravno, ali tad su bili kondomi, tako da... Ovako, bio sam s jednom curom duže vremena. Dobro. I pošto sam se ja, nažalost, brzo zaljubio i to. Dobro. I onda su moji drugari, čak i moji ukućeni govorili kako ona, u stvari, nije za mene, kako bi ono što sumnjivao se i prema svima bila ono kao čudljiva, hladna, prema svima negativnu energiju, nebitno. Dobro. A ja to nisam provaljivo, naravno. I ajde, pošto imam tu neke drugare koji ono, uvek su objektivni, dok sam ja naravno subjektivan, su rekli kao ajde proverimo. Ja sam bio u početku da neću da izigravam policajca, ali rekao ajde da im dokažem da nisu pravo. Dobro. I nebitno, i sad smo je pratili 3 dana, dok je ona pričala da ona bolesna. Aha. Nebitno, bili smo ispred kuće, nije izlazila ovo ono, ja pošljem poruku što radiš na ove kuće, dobro, znači 3 dana ona nije izašla iz kuće. Dobro. I nebitno. I onda sam ja njima dokazao da su pogrešili. I onda, kada je ona kao ozdravila, došla do mene. Dobro. Meni je bila prazna gajba, nebitno. Dobro. I
mi smo imali odnos, tako je, i ja sam vidovica i ona otišla do WC, ali pazi, ona je uvek, ali uvek nosila telefon gdje god da krene, nosila telefon s sobom. Dobro. Što ne, naravno govori da u tom telefonu sigurno ima nešto. Ne mora to da znači, dobro, i? Uveri mi, jedno slučaj mora da znači. Zato, dobro, okej, okay, okej. Okay. Pusti, puni sa, pusti naivnog Enesta, molim, tajdi. Nije, ja nosim ovaj telefon, nebitno, i? Znači, kad nosiš telefon, kad telefon za stolom dok jedeš u WC u ovo, ono čisto. Dobro, nebitno, i? I ona nosi telefon i ja, naravno, pošto nisam čekao i pošto ako sam shvatio, ona otišla valjda do WC da si sušio, tako nešto. Hoće, brate, požuriti, ljubiti, brate, imamo šta se desilo. A, pošto je kolina bana pada. Ja sam pročitao poruke neke, i ono što sam pročitao me je pogodilo. Dobro. Do te mere da su osjećanje bilo pomešana. Da li da je ubijem, ali mogu, znači, ono kad stalo nekog. Dobro. I oni izušli iz WC-a i ja sam samo sedeo na kauču i držao sam njen telefon u rukama i gledao je, po nemeni nekako, gledao sam kao da ženu ubiješ. Dobro. I me ja drstim, znaš, ono kad drstim. Ono jasno. I samo mi kaže, njena reakcija je? Njena reakcija je počela da plače i legla je na drugi krevet i počela da plače. A ti si je zagrlio posle i ostao s njom, ili? Ne, ja sam rekao samo izađi napolje, ali tiho. Ona nije reagovala, ono sam se prodori sve snage gdje me čuje i Marakana i jedna zajedno. Izašla je i počela da plače i posle se nismo ni čuli i meni je trebalo baš dugo vremena da se pore. Mislim, znao sam da ako pređem preko toga... Bićeš jedno veliko magare koje će jahati svi. E, tač. Ništa, maturi, drago mi da si podelio ovo sa nama. Dakle, ovo je ipak čačka, ovo je mečku ili tražio đavole našu poruku. Tebi hvala što si javio. Idemo dalje. Čuli smo dve, eto, priče, jedna malo šokantna, jeste, druga radi se baš o tim telefonima i porukama. Tako je, ubacimo i Face. Boga mi, on umije onako baš da zagorča vezu. Naravno, kao, kaži, evo, ja ne znam šta bi stanija bez Twittera, Instagrama i Bože, Facebooka. Bože, pa kako bi ceo svet gledao njenu zadnjicu? Da, koja inače nije plastična. Nije, naravno. Nemoj neko da se zezao. Tako je, svi pričaju da je plastična i ona zato svaki dan objavljuje slike svoje gole zadnjice. I Evropo, ovo idemo i da se zezao. Imamo na mali, kratak marketing posla. Dve reklame i vraćamo se u program 011-308-9399 068-400-650. Da li su vas pratili, da li ste pratili, na koji način pratite i koliko vam je to pokvarilo utisak o nekome. Guarana, antidepresiv. Montenegro na vezi, halo, Montenegro, halo, dobar dan, Montenegro, Gorana, antidepresiv ovdje, izvolite. Halo, halo, jel se čujemo, Pop i Enes ovdje, Gorana, antidepresiv, pričamo o špioniranju, vi ste nas pozvali, jel nas čujete? Molim vas, halo. Kad mogu biti uključen program? Uključeni ste u program, samo stišajte radio, slušajte nas u slušalici i sve u redu. Jel se čujemo? Ajme još jednom. Halo? Vaš ništa. Pokušajte ponovo, za Crnu Goru je broj 068-400-650. Za sve ostale 011-3089-399. Jedna poruka kaže, jednom prilikom dok je devojka bila kod mene, otišao sam da se istuširam, a zaboravio sam da se izlogujem sa Facebooka. Kad sam se vratio, sedela na krevetu, pogledao sam historiju, video da mi je gledala poruke, našla nešto što nije trebala da nađe i bilo je povuci, potegni, iščupati ne može. Na kraju sam uspeo da je ubedim da ništa nije bilo, naravno, pa bože, halo. Ja sam to TV radio. Jeste. Samo hitovi, izvolite. da li je moguće da sam uključen uživo? Evo, baš slušam vaše teme o praćenju i...
i špioniranju, da. Sino sam sreo, znači, bivšu devojku posle, šta znam, godinu i po dana. Nisi platio, nego si sreo. Inače, dolazim iz Vranja, imam 20 godina. Pa nije ovo X-faktor, nije bitno, dakle, dolazi zlom. I otpevaću vam. Ma, brate, gde da pevam, mogu samo da se žalim. Ajde, kukaj. I sad, fora, ja već imam devojkih 7-8 meseca, ali sa tom devojkom sam bio preko godinu dana. I ta devojka, kako da kažem, ta bivša moja devojka je bila baš ti neki hormonski zavisnik, znaš, ukoliko nemaš odnose s njom 3-4 dana, ono odmah poludi. A, nimfama, dobro. I mene to baš ono izluđivalo, brate, non stop, kao nemaš društvo, kao kod mene, kao kod tebe, i meni ono, to baš bilo smor, znaš. I rešim ja kao, ajde, vidim šta će onda radi ako, na primjer, ja kažem da nisam u Vranju, da sam negdje otišao na 7 do 10 dana, ajde. Ali među vremenu ja rešim kao da je pratim, jer me drugarica njena mi je nagovesila kao da se valjda viđe sa bivšim dečkom, šta ja znam ko je dečko, da ne kažem, brate, da je gabor, ali i jeste. Dobro. Ali zato ima do kolenka, ajde. Do kolenka. I, brate? Ja odlučim se, tako, ajde, što znam da pratimo mi to ovo, ono, ja vidim, ti napišem poruku kao, šta radiš ti, evo, ovo, ja sam u Zlatiboru, meni smorno, kaže, pa ja imam temperaturu, pa zub me boli, pa ti ne znaš, znaš da imam problem sa zubovima, a ona, brate, gore zub imala nego baba od 100 godina, evo. To, druže, i razumeli smo, akrep je, i... Popre, brate. Ona. Ma nije, i... I, brate, ja ono, super, pa kao, jer novi mešte prilog kaže, pa to ona, kao prvo sam imala, ono, 37 sa petom, kao najgore, znaš. I ništa, ja pratim i dalje, ono, očito vidim da ide ka njegovoj kući, brate, meni ništa nije jasno. I stanemo onako sa drugarom, kao ajde, stanemo na prozor, brate. I ja gledam, brate, ono je lagano, ono što je rekao, prethodni, nego pre njega, prvi, ono, blav džav, brate. I ono ispizao, brate, došlo bi da puknem, razumeš? I kao tako, masači, da mu zvonim na kući, kao masači, da mu stane. A šta je on kriv, brate? ja to nisam kontao u tom momentu, razumeš, ideš nekim godinu dana, kao delite ono posteru zajedno i sad kao što... Ma, se delite posteru nego što poljubce deliš zajedno. Zove se posle njega dođe kod tebe, deset ljubavim moja. Da. Ide kao, brate, ti izvineš coke, ja sam me dole, i... I ništa, brate, ja gledao onako... I ortak, ma ne moraš ti, brate, ja ću, razumeš. Ja ono gledam, brate, gledam se drugog prozora, ono bukvalno, ajde što je moja riba... Nego što brate, uživa, brate. Da, pada su isto momentu, brate, njegova riba sa njegovim ortakom. Majke. Aj. Da, a ortak je malo ono, brzo, ali plane. I ortak ništa zakucala, brata. Ovi likovi su izgubili, sljuša Marčin, ovo je moj, plus njegovo, izlazi onako, trese se, brate. Ja gledam kao, brate, šta ti je, razumiš šta? Kaže, brate, nemoj da se ljutiš, kaže, ako sam lupio šamar, ovo je tvoj, nabio sam i u frižider. Brate, ništa, hvala ti puno što si javio, dolazi iz Vranja, čovjek ima 20 godina. Halo. Goran antidepresiv, da vidimo da li vi špionite, da li su vas špionirali, da li ste pali na špionaži? Ma ne, ja sam špionirao, brate, šta me neko... Zašto? Pa otišao sam slušao priču, mislim, kao špioniranje jeste, mislim, čim sam ljudi tražio da im deje, to je špioniranje. A kako je poteklo, jesi vidio neku poruku, išao na Facebook nešto, pa si rešio da ideš peške, da je pratiš ili... Ma ne, nego nešto na Facebooku snimio, kao tebao sam demo kod neke njene drugarice na rođendan, neka žurka, i ona Facebook vidim prijatelj sa nekim likom, što je te drugarice prijatelj, još ta drugarica lajkuje, znaš, reko, hajde, ona, mislim. Dobar, te lajkovi čuveni i... Kapiraš ono ja, i ništa, otišli mi tu na žurku, i ono tu ono, bilo se malo svima malo sa rotacijom, više sam bio sa rotacijom, mislim ono, šta nerazumni smo bili, i ovo ono, nema nje, brate, nema ono 15-20 minuta, pola sata, vidim, nema nigde, ja neku njenu drugaricu tu rekao, gde je, kao nemam pojma, ja krenem da je tražim, nema nigde, sad tamo imaju dve prostorije, muški i ženski WC, ima još dve neke prostorije, muški i ženski krevet, da. Bez veze, ima na to foru, znaš. Ja na vrata, ne može, znaš, kao, drži neko. I sad ono tu, mislim, moje mjesto, ja tu nogom, bam, uletim unutra, kad ona s nekim likom, brate. Mislim, ono... A šta rade? Pa, to me je problem, u tom trenutku nisu radili ništa, ono, ona se frapirala kad me vidjela, on se ono uplašio kao meni,
kao, brate, samo su pričali, znaš, ono, ja si ono, znaš, oduzeo. Pa što goli? Brate, mislim, ono, nisu bili goli, ali kažem ti, ono, vidiš, tražiš kačka, sataš, pa nađeš, evo. Ajoj, strašno, ne, vidjet ćemo do kraja. Tegi, da, i na kraju, hvala ti puno, ispostavit će se da svi treba jedni drugi da proveravamo i tako dalje. Udba. Halo, da, nema ni jedne žene da najavi bilo šta, halo. A pa oni nas ne proveravaju, znaš, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Nisam žensko, ali imam zanimljivu priču. Izvolite, ajde, čekamo da čujem. Andrija iz Zemona, ovako, pa radimo tu u servisu telefona i dolaze sa raznoraznim zahtjevima vezano za... E, to nas interesuje, devojke ili muškarci? Pa ne, ima jednih i drugih. Dobro. Pa zaključeni telefoni, iščitaj mi poruke, ugradi mi program za praćenje. Jel postoji taj program za praćenje? Pa ima nešto preko... Ima. Poruke i... Ma može preko telefon, samo se navesti. Dobro, da ne ulazimo u detalje, znači ima i radi spet, tako. Dolaze da im sačuvamo podatke, slike iz telefona, ali kao skreću pažnju, molim vas, ali kao nemojte da gledate unutra. Nećemo, naravno, Bože, da. Ali diskrecija je zagarantovana, tako da... Ne, verujem da ćemo reći raditi. Pa ne, mi pogledamo, naravno, i prokomentarišemo, ali unutar naših zidina to čvrsto ostaje. Dobro, reci, molim te, koji je odnos tih, pa nemojte da gledate? Muškarci se ljubone, krio žena, znači, uglavnom. Aha. A čekaj, žene ne dolaze, ništa nemoj da gledate, i to nego... Pa žene dolaze, one to kao nemojte da gledate, da sačuvamo podatke. Ili ima nekih seksualnih aplikacija da? Pa to rekli smo da je to diskrecija za garantiju. Ne pitamo ko šta radi, samo pitamo ili ima, ne pitamo ko. Ne, mi sad vraćamo se na temu, znači dolaze, ima ih i traže to, iščitajte mi ono sigurnosni kodovi, pa ono šifra zaključavanja, kad možete samo da slonite, da vidim kao poruke i pozive i tako. Dobro, ste imali neki zanimljiv slučaj? Pa bilo, svi su slučaji kod nas jako zanimljivo, svima, pa da imamo maksimum. Pa rekli ste da imate jednu zanimljivu priču, pa bih htjeli da čujemo. Pa bilo je više tih, bile par tih mušterija koje su dolazili sa više telefona, čije su žene lomile telefone, uništavale, tako da ono, menjali su ljudi po 5-6 telefona u roku od 7 dana. A bila Stanija? Danija još nije rado bio gostili. A Soraja? Otključili bio sve besplatno. Iako treba ugradili novi softver sa srpskim jezikom. E vi šta ti, a kad bi mi došli, bi nam naplatili ili... Vama? Da. Duplo se. Sve vama da naplati bilo šta. A je. Niste karu leba ne plaćate, ali... Kako ne, brat? Baš je obrnuto, vidi ovi imaju. Pa to je koga dolazi Srbije, dođi da se družimo i onda posle. Što je najgore, brate, ali ti znaš da ljudi stvarno misle da ne znam, popija mi se pojavim u radnji, sve mi izvoli kao sve za džabe. Važi. Kako da me. Hvala ti puno, druže. Hvala ti, ajde, čao. Ajoj, dobro, eto, zanimljiva saznanja, imamo Discovery Channel u ovih 5 minuta, 16.43, Gorana antidepresive, Nesi Pop sa vama. 0684006501 i 0130809399. Šta se desilo jednom prijatelju? Šta? Jel špionirili su ga špionirali? Nije, on je izuzetno sumnjao za jednu svoju devojku. Dobro. I sumnjao, ali ovo je toliko dobro jaka na rečima da... Dobro. Izašli su jednu noć on, njegova devojka, od devojke drugarica i od te drugarice dečko. Dobro. On je vozio bla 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 i ujutru... U jednom momentu kao vidi ih, čije bre ovo telefon? Aja, a prethodnu noć gde si bila, legla sam, boli me glava. Legla sam, spavam i se ne mogu ovo. Dobro. Okej, važi, ja. Nađe telefon od drugarice. Dobro. Otvori prvu, ne zaključeno ovo. Da. Prva poruka, sinoć je bio fantastičan seks s ovim gospodinom. Ao, brate. Ovo šalje ovoj. Ao, brate. Ovo mom sam rekla da me boli glava. Da. Pazi poruku, molim te. Kaže, ima i ono kad žena pita muža gde si, a on kaže, evo spremam se za spavanje, ti, a ona njemu odgovara, evo mi ispred kafane izbužala sam ti gume, pa ti kad se spremiš za spavanje, izađi da vidiš. Može je tako, halo. Ko je? Ovdje je jedan ljubavnik koji hoće da bude anoniman. Ajde, budi anoniman. Iz Novog Sada. Kristijane, ti si. Dakle, Kristijan sa broja 022. Ajde te čujemo, šalim se. Ja sam bio na nekom službenjaku i bože moj, tu je bilo, hoću je voditi, neću je voditi, pa ja kažem, ajde ono nešto smisli originalno da kažeš dečku, pa ne, bla bla bla. A ona ima dečka. Ona ima dečka. On je ljubavnik, da.
I ništa, ja sad ono kao odem i pošaljem poruku, jao kako mi nedostaješ, bla bla bla, baš bi bilo lepo da si tu, baš mi ovo ono žao. I da nevolje bude veća, ta je poruka stigla dok se ona tuširala i njen dečko pročita celu poruku. Dobro. I kad se to sve završilo, ja sad ono razmišljam šta da radim, kao ono meni, ko to njoj šalje poruku ovo ono, i sad ja tu razmišljam šta da radim, sedi pored mene jedna koleginica koja nema pojma ništa, kao ajde daj nešto pomozi, i kao pa napiši, ma ko, za koga ti to pitaš, ne odnosi se na tu osobu, tako da sam sad uspio nekako da se izvučem, ali sad, onda sam shvatio kako ove, je gadno biti ušpioniran. Ja te razumem, hvala ti puno što se javio, idemo do Montenegra, halo. Idemo Nikšić, da li si nekad bio špioniran, da li si špionirao devojku ili ili obrnuto? Imao sam takvu neku situaciju. Molim te, ako možda podeliš sa nama. Pazi, izlazim ja sa devojkom 2 godine. Dobro. I ja s njom non stop, u ljubavi nam super i to. Dobro. I sam ja sumljam. I mene drugo mi priča i ona te vara i to. Ja sad kažem, pa kako, ona se ne pretvara, ona je dobra. No, i uglavnom, posle nekog vremena, ona meni kaže, ma smaram više ova naša veza i to, ja fino počnem da je tratim, kad ona se gleda sa dvojicom, trojicom. Aj sad, dvojicom, trojicom. I je ozbiljac, kažem. A u brate, i? I ja ovaj... Ne znam šta da radim, poludio, razumiješ, bio sam se zaljubio i to... Ma jasno je to. Bilo nam je super, nisam ni sumnjao da će tako biti. Dobro. I ja ovaj dođem tamo, sa njom posveđam se, stvari udarim i ona me prijavi policiji. Ne, džubre jedno. Tako, ono, bukvalno, baš puno sam prošao. Ma šta te pre... Zato što si je malo udario, šta? Pa ono, udario sam i tako. Ma bre, u njoj je problem, brate. U njoj je definitivno. Hvala puno, pozdrav za Nikšić, da imamo koje na vezi dalje. Halo, ajmo da imamo, ali ima neka još priča. Ajmo neka žena, bre, ljudi, žene, jel vi špionirate, jel vas nekad špionira, vas navato tip nešto, nemam pojma. Ne, ja ne verujem, ja stvarno ne verujem da to žene rade. Ma kakvi, ajde molim. Da one špioniraju, to je meni nekako... Nekako mi ne ide u glavu uopšte. Ma kakve, ko je ono što piše na jednom zidu i žene hrde? Halo. Halo, ko je? Ćao. Halo, dobar dan. Ovde, James Bond, ali uhvaćen u akciji. Jel jesi? A da. Ajde, te čujemo kako. Na gomili ili? Pa na gomili. Čekaj, pratila te, ladno. Pa ne, vidi, to ti je tice nesrećih okolnosti, znaš, ono, kome gaće spadaju, bit će sigurno, znaš. I ovaj, pa... Lepa je to poslovica. To što si sam izmislio, ne vezi. Vama desilo bar po jednom. Ajde. To da gaće spadaju, zna se sigurno, da. Ajde, te čujemo. Pa, pre mnogo godina, ovaj, tako, znaš, dok ono, trudiš se da imaš jedno 5 riba oko sebe i tako, a da nijedna ne zna za onu drugu. sve to dobro funkcionisalo dok jedan dan se ja nisam vraćao kući sa jednom od tih nekoliko svojih devojaka. Dobro. A u neposrednoj blizini moje kuće je stanovala jedna od njih i onda, pošto jebi ga, kad si maler, onda si maler, njena kema je baš krenula na pumpu, znaš. Dobro. Da si pogorivo. I ništa, ja snimim njenu kevu, ono kao, mimo iđemo se, ali računam, neće se ništa desiti, znaš. Dobro. Prošlo jedno 20-ak minuta, pola sata, ja gledam telefon, ništa ne zvoni, kama da jaj, reko, nije meni primetila, to je sve super. Dobro. Keva te nije primetila, si luk. Važi, brate, ta vidi ispod zemlje. Kruku vremena, čujem ja nešto, klupka, ništa, ja ništa, reko, ma ne, ništa, sigurno, reko, neko od mojih pokušava da uđe. Pa nije prošlo jedno minut, otvara vrata dotična gospođica i kaže, ja samo da uzmem moje stvari, vi slobodno nastavite. Ja, te brate. Vidi. Pa jesi bar nastavio, brate. Ba, šta sam nastavio. Čekaj, samo reci, šta ti rekla ovo što je bila s tobom? Samo je pitala, pa ko je ovo? Ma rekao, to mi je dalo bivša devojka, nego je došla po šminku koju je ostavila normalno. Iz duševne bolnice pomogla. Da, ma brviš da je luda, bre. Jo, majko. Onda sam bio u minusu 2 devojke odmah. A reci mi, ove ostale 3, je sve bilo okej?
Pa to je posle lagano. Ne, pa tri je već, ono, ponedeljak, utorak, sreda, pa, pa četvrtak, petak, subota, pa da, da. Ali, ja, nedelju odmara. Napravio sam malo prostora da nađem nove dve i ove su onako bile stare. Debra, kako si mogao sve to da isfinansiraš? To je meni sad pitanje. Kako, kako? A to su bila srećna vremena dok je bilo love, nije to bilo skoro. O, znači kad bude bilo love, bit će i seksa za sve nas. Hvala tebi puno. Idemo mi malo reklame bi trebale sada. Jeste, sad ćeš malo. Ljudi, nastavit ćemo da pričamo sve do 18 o špioniranju. Dakle, da li vi špionirate, da li vas neko špionirao, da li ste da izvinete uhvatili nekog ili neko uhvatio vas u prevari ili nečemu što ste uradili? I ti sad kažeš nešto? A sad će reklame. Aj, čujemo se. Guarana, antidepresivo. And our story is ending. I told you, baby, game over. Guarana antidepresiju. Kaže, ljudi, svi padate dok se tuširate, nemojte se kupiti. To je poenta, da. Pa znaš, ono, zašto pereš zube? Gde ideš? A da, nije li, što si prala zube? Da. A gde si bila? A, gde su drugarica, što se vi ljubite, šta ako? Ja, 011-089-399. Pa zato nas dvojice ne peremo zube, jer smo verni. Samo žokaće, pa kako? 0684-00650. Dakle, izgleda, samo mi muškarci pratimo. Stvari, ne pratimo svi, evo, dečko ispričao malo pre, hoće na gomili. Kaže, nema zanimljivih poruka, jel ima? Da, da. Oj, da. Mi žene ne proveravamo, jer onaj ko sumnja da ga partner vara, samo to radi. Sam to radi. Da, sam to radi, da. Da. Oj, pa evo, jedna je kažela, jedna je napisala, ja nisam pratila partnera, ja sam sanjala i na kraju sam saznala to tako. Neverovatno. Vanga, veliki pozdrav. One kada kažu, rekla su. To je to. Kažula su. Da. 011-3089-399. Hoćemo da čujemo i vaše priče. Da li ste vi nekad nekog špionirali? Da li je vaš špionirao? Ako ste špionirali, šta ste otkrili? Da li samo tako peške špionirate ili nešto preko Face-a ste saznali, preko poruka, preko Instagrama? E, preko Instagrama. Pa doduše može, da. Znam, može. Ja. Nemam pojma. Ne, ima toliko glupih ljudi, skoro sam čitao baš za to za Face. Isto se jedna od devojaka javila kako je bolesna, a ovo je postavila slike sa kopa. To što se dešava, a, tako ljudi bio otkazi, inače. Ali bolesna na kopu, dobro. Da, halo. Da, halo. Halo. Ops. Halo. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, se čujemo. Čujemo, popi Enes ovde, Guarana antidepresiv. Ti si? Ja sam blizu. E, samo ako možeš malo glasniji da budeš, molim te. Evo, glasniji sam. E, aj sad. E, odlično. Evo, pazi ovako, znači, ja sam, da kažem, neki IT menadžer u poslu internet security. Dobro. I digital security, antio, video nadzor i tako dalje i... Dok sam imao tako jednu devojku, rekao, aj malo da je pratim, da vidim šta radi, kako radi. A što ti je to došlo palo na pamet da je pratiš? Pa, znaš kako, ono, ja sam počeo nešto da šuljam, ovo, ono, i onda i ona krenula da otvara neke naloge na nekim sajtovima, zebanci i tako to. Dobro, i? I onda rekao, ajde da vidim ja šta ona to radi, pošto je kao neiskustvo svemu tome, ja dignem sistem, napunim ga špijenskim programima, bugicama i ostalim stvarima. Dobro. I onda krene tako lagano, stižu mailovi, prvo krene ono bezbolne neke poruke, prezebancije, ovo ono, dok nije prešao na Skype, na kamericu, ovo ono, i onda svašta nešto. Znaš. Dobro. I ajde sad ja ono kao, skinu slike, sve ištampam, odem kod nje pitanje, šta radi ovo, ono, kaže, nešto me boli glava, moram da legnem da učim. Da. Dobro. Pa moram da popijem Nevadigal, sa. Nemam pojma, ali tako je bilo. Uglavnom, ja rekao, dobro, ništa, otišao sam kuće, rekao, dobro sam ti nešto da čitaš, a ono i bacimo one slike, a ona nije ni gledala, kao i zvoni mi telefon. Sve to što si ti snimao i slikao, jel? Ne, ja, to je ona radila, ono, izvali screenshotovi. E, pa to, pa da, to, da, to. I? Jeste.
I ona zove, vrate, sve po spisku, znači ona, ona, šta ti to radiš, šta ovo, rekao, izvini, ja šta radim. Ali, brate, stvarno, dakle ti pravo za to? Pa, kako, tako mi pravo. Pa ne, ozbiljno, dakle ti pravo postojiš tako nešto u njen kompjuter, ajde da si, ne znam, pratio je pa je video... Moj kompjuter koji je po njen. A tvoj kompjuter, da. A ti si jao mukice poklonio njoj kompjuter. Pa kako? Da, ubra. A ti si to, u stvari, nisi ti mutav, ti si joj namjerno poklonio. Da, bre, pa namazano to. I? I ništa, to je bilo, znaš, ono, kao, to ti radiš, ovo, ono, ja tebi da vratim i, aj, kao, ja sam probuto to i to je to. I onda sam uzao na kraju i pobjesu se program i ovo ono i rekao neću više se merujem, ako vara nek vara, šta sad. Naravno, šta ima veze, bit će, no, ti će da je voliš drugi da je ovo, ljubi. Da. Ovo, ništa Bonde, hvala ti puno, šta ti kažem, drago mi, ovo je bio Bond, James Bond na vezi. Halo? 011-3089-399, halo? Gde ste, momci? Ah, sad kako... Ja, čujete? Čujemo, čujemo. Ako malo jače... Drago mi je Šone na vezi. Šone, odakle si Šone? Iz Beograda. Čujemo te kao iz Kupatila da nam se javljaš. Ili, ne daj Bože, sa Meseca. Ako treba mogu i malo glasnije, ali sad bolje. A jesi možda, samo mi reci, da li si slučajno speakerfonu ili? Ne, preko telefona. Aj, pa okej, okay, ti si, da, pa ja ti, okay. Ti si istripao preko da, speakerphone. Da, speakerphone, da. Dobro, ovaj, reci mi Šone, molim te, znaš o čemu pričamo danas? Znam. Imam ja jednu priču, ovaj, već sam vam pričao o tome, ali kad je bila neka druga tema, pa je povezao i sa njom, ali nebitno, evo. Pa znači, sad smo baš komentarisali kako nam je poznat tvoj glas. I? Pa, verujem. I ovaj, evo ovako, znači, priča je bila pre nekoliko godina, sad sam se upoznao sa jednom ribom koja je bila najbolja drugarica, sada nadam se buduće snajke, i ovaj, ona je tad slavila rođendan, svi pozvala tamo kod nje. Da? Ne, slušamo te i... E, dobro, znači ona je slavila rođendan i pozvala je sve nas, počastila nas nekim džakonijama, ovamo tamo, i sad... Izvini, što tačno podrazumeš po džakonijama? Nisam te razumeo. Šta tačno podrazumeš pod počastila se džakonijama? Pa ono nešto lepo što žena zna da spremi. Aha, nešto što lepo zna, dobro. Okej, okay, i... I, ovaj, i sad u jednom trenutku ja sam teo malo da pričam sa njom, ono, da se malo bolje poznamo i bilo je okej, okay, ne mogu da svetim šta smo sad tako pričali, a uglavnom bilo mi je okej. Okay. I posle nekog vremena mi opet dođemo kod nje, ona nas opet pozvala na nešto drugo. Dobro. I mi je pitamo, u stvari nisam je pitao ja, nego moj burazer, kao hoćeš da idemo na otvaranje nekog splava, a to je bio jul mesec, čini mi se, da, znači ono neka druga polovina jula, I? A ona je sad spremala neke ispite i kao dečkala se da hoću, da neću i kao ajde, ići ćemo, ima vremena za ispite. Čo, ovaj, postaje sve uzbudljivije i? Da, i ovaj, mi odimo tamo. Da. Dobro. Odemo tamo i sad ja sam sedeo pored nje i opet sam... A sa koje strane, ta, molim te, jako? Pope, molim te. Pitam, ne interesuje me. I ovaj, mislim da ti sa moje desne strane. E, dobro. I ovaj, i ja opet počnem sa njom da pričam i u jednom trenutku ona me pita, ovaj, jesi nekad je ljubio sa nekom ribom? Ja kažem, nisam. I ona mi kaže, hoćeš da probamo? Hoćeš da ti pokažem? Ja kao, naravno, i bilo mi je super, znači tu noć sam se proveo odlično i sad ja sam po toj njenoj reakciji zaključio da ona nije u vezi, da je slobodna i mi smo razmenili telefone, ovo ono, međutim, šta se desilo? Ne lezi vraže, jel vidiš? Da, da. Upravo si, NS, nešto ima dalje. I sad ovaj, ja vidim ona, očekujem da će mi se ona javiti, ne javlja mi se, i sad ja kao poželom, pošto sam znao... A čekaj, si je dao pravi telefon? Da, pravi telefon. Kad ja tamo, ono, međutim. I? Šta se desilo? Šta se desilo, pošto sam znao gde ona živi, tad je živjela u iznajmljenom stanu, pošto ona je iz Beograda, odlučio sam da odem odem kod nje da malo porazgovaramo, međutim, umjesto nje je bila njena cimerka. Wow, i dobro. Kao, cimerka, a nju nisam video tad kad smo se vidjeli sa njom i ja joj kažem... A kako si znao da je cimerka? Zna da je cimerka, nemoj sad da me proveravaš. A zna cimerka da je cimerka i? Zna, da. Dobro da nije bio cimer. Da. I ovaj, ja kažem, kad bude došla, reci da sam zvao, znao na ovaj, o kome se radi.
I nije prošlo ni dva sata, ona mi šalje poruku, čuo sam od cimerke da si dolazio, kako si smeo da me tražiš, kako možeš da me špijuniraš. Ja sam u šoku, rekao, kako špijuniranje. Jel vidiš? Jel vidiš ti? Čekaj, čekaj, I posle, kažem, kako bre špijuniranje, samo sam htio malo da se čujemo. Da. I on mi pošalje posle toga poruku, nemoj da ti moj dečko grebe mater, tako nešto. Molim? To mi je poslala, znači ja sam u šoku. Čekaj, ona imala dečka? Ne, a šta je najveće od svega? Ja sam... ja sam bio u šoku kao bolje da je patalin kozna, možda će meni je dečko isprebijati. Ma naravno, naravno i? Međutim, posle nekog vremena sam saznao naknadno da je onda tu priču oko dečka izmislila. E, u tom grmu leži zec, jel vidiš? Tu je vrata. Pravo si, vidi, samo ti kažem, mene si naslutio u situaciju, molim te i? Međutim, pa eto, znači više se posle nismo videli, a tako je delovala, ono, samouvereno, sigurno, međutim, danas sam shvatio da su mnoge ribe postale jako bezobrazne kao... Ja, užas. Ne, nema šta. Vidi, ja se samo najiskrenije jednu stvar nadam, da nas Šotra sluša u ovom trenutku, da je čuo ovo i da će da se ova da priča... Da snimi seriju po tebi, tako je. Ali zvaćete da sam kralj, poslao bi slugu, da je srca, hvala ti puno i... Molim. Jednu uslugu. Hoću. Da ti glumiš mene u tom filmu, jel može? Brate, znači vidi, ja sam isto emotivan kao i ti i hoću. E, drago mi je, ako uvijek trebala neka pomoć tu sam. Hvala ti puno, razmenit ćemo, naću te ja na Face-u, nemoj da brineš. Može, ja imam ja Face, koristim Face, ali samo za neke najosnovnije stvari, znači ništa ono preko toga. Odlično. Ne, pa ja ništa sam isto preko samo, osnovnih potreba, ja dakle sam isto samo ljubljenje. Hvala ti puno, naću te na Face-u, kako si rekao da se zoveš? Šone, naću te Šone. E, ukucaj Šone i naći ćeš, da. Ja mislim da bi sad mogli da završimo emisiju. Šta reći posle ovoga? Halo. Halo. Žensko? Dama, čuti. Halo. Halo. Budi fin sada. Ovde Pop i Enes koji su fini. Ti si? Nataša. Nataša, hvala ti. Prva si dama posle sat vremena. Konačno je jedno skupila hrabrosti. Izvini, ja ne mogu pričati s tom, ja sam u šoku zbog Šoneta, jel... I šta mu se desilo? Ja, pošalješ Šotri poruku. Ne bi. Ajde, pošaljemo ti. Ovej, Nataša, znaš što nemo pričamo danas? O špioniranju. Yes. Da li si nekad špionirala, su te pratili? Je, pa špionirala sam, ali sasvim slučajno. Kako to kako može to slučajno? Kako to izgleda slučajno? Pa, njemu ispao telefon u tvoje ruke, jel? Ne, nego slučajno na Facebooku kad sam se izlogovala, njegova šifra je ostala. Njegova, to nije slučajno, Nataša. I ti slučajno kliknula login, jel? Sasvim slučajno sam kliknula login. I? Ali nije mi bilo nešto sad toliko bitno, tako da sam mogla da gledam. I šta si videla? Pa ništa, videla sam da je gospodin koji je otišao na putovanje kupio poklon isti meni jednoj gospođi. I onda kako misliš isti, ne razumem? Pa isti, mislim, isto nas je zvao, isto nam je kupio poklon, samo je njoj dao taj poklon, meni je dao isti poklon, razumeš? A da ne, a koji poklon, možemo da znamo što je? Pa nije bila neka bombonjera, cveće, flaša pića, nije ni bitno. Ali bi bilo razlike da je drugačiji poklon? Pa nema veze, nije to bitno. Nego je bitno što sam ja iskulirala celu tu situaciju. Dobro. I to je da se on čuje s njom. I onda sutradan kad sam s drugaricama pila kafu, bilo je zezanje kao gledanje u šolju. I onda je gospodin bio tu i onda se tako pričala kao da vidim u šolji sve što sam u stvari videla na Facebooku. Ako si namazana i... Pa ništa, nisam nikad ja rekla da sam videla na netu. A šta je on, kako se on ponašao, majke ti kad je ko? Pa crveno je, bilo je zbunjen. Ja sam mu rekla da šolja nikad ne laže. To jeste, šolja nikad ne laže i imamo mi te primere, stomak te boli i šolja nije slagao. Jeste, tako. A odakle si javljaš, Nataša, izvini? Iz Renjanina. Da, kako je stanje sa tamo? Pa super, ne, kad gledamo šolju, bit će se bolje. Dobro, mislim ovo sneg i to. Ne, dobro je. Nekako treba nekog da spašamo, ja i NSB, ali bez medijske pompe došli, da. Misliš? Da. Ništa, onda te zovemo ako bude. Važi, hvala puno. Ako se zatrpamo. Naravno, važi, hvala puno. Ajdemo ko je na vezi, halo. Halo, ko je? Halo? Halo. Da nije mislio Šone. Halo, ko je? Halo. Ko je? Ivana, samo da kažem, nemojte Šoneta više. Molim vas.
A šta smo mi uradili? Nemojte Šoneta prikračivati više. Ne, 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 mi ga nismo. Udavio je. Ne, nije, vidi, on je već, vidimo šta mu se desilo, molim. Udavio je, čekaj, čao, ode, čao. Odeš neg... samo to, jel? Čao, čao, da, čao, samo to. E, stani, stani, jer ti to često došao da nas malo špioniraš, jel? Da, da, e, upravo to radim, obično to ne radim, ali evo sad. A tebe nekad neko špionira? E, pa nije, samo sam tela za Šoneta. Ti si onda nešto nezanimljivo, hvala ti puno. Čao, čao. Da li je moguće, mislim, je on sad to Šone otišao kod cimerke i on ispod cimer. Ka. Halo? Jao, dobro, ljudi, kad pozovete 011-3089-399, obavezno je da nas slušate u slušalici, stišate radio, idemo malo brže od zvuka. Ajmo još jedan dvoje, pa idemo na kratku pauzu. Halo? Da li mogu da se, da se uključimo u program? Uključili ste se upravo. Ko je na vezi? Popijene su ovde. Ti si? Nadice iz Niša. Nadice iz Niša, koliko imate godina? 52. Dobro, vi izvolite. Vi ste žena sa iskustvom. Da, velikim. Izvolite, Nadice, šta imate nam kažete o ovoj temi? Ovako, da... imam da kažem na ovoj temi ovako. Ja imam prijatelja koji će zatvorim njegu, mislim, ne, nije Facebook, nego telefon, to su sve ženske imena. Dobro. A to me toliko iznervira. Sve su ženske imena, imena ili imena nekih pedera, da mi kažem to. A kako znate su to imena? To me toliko nervira da ja sad, evo, on ima 54 godine, on je nekad dobar bio frajer, stvarno, ali sad je postao impotentan i sad ne znam šta bi uopšte mogao tim ženama da pruži. A šta pruža vama? A ni meni čak što više. Pa ja sećam se nekako kao peder pored njega. Ali čekajte, Nadice, a što vama to smeta što on ima sva ta imena koja je vama prijatelj? Ama nema ni jedno za muško ime, sem pedera i nekih durdica. A koje su to imena za homoseksualce? Pa neki koji znam da obožava i koji tam sretu na ulicu, oni mi prete, a zašto meni prete? Jer su zaljubljeni vjerovatno u njega. Jebe kaže, ako me rastaviš od njega, pa li selit ću te iz Niša. Pa reko, dobro da ga toliko voliš, pobogu neko. Pa reko, šta je ovo? Za Nadicu jednu serenadicu. Nadica pobedila. Hvala, Nadica, što ste se javili. Nema priča veze s temom, ali nema veze, super je. Bože, molim te, prosti nam nešto. 011-3089-399. Broj za Crnu Goru 068-400-650. Halo. Halo. Halo, ko je? Marko iz Nikšića, čao. Ajmo, Nikšić dominira, ponovo. Dare, imaš neku... Ko je ova Nadica, samo mi reci. Ne znam, Nadica, brate, šta da ti kažem. Gradonačelnica Niša. Jel se ova Nadica naduvala? nije. Boj se, nije, nema veze to ovo s tim. Nema veze. Marko je otima prijatelj. Šta da radim, uvaći sa ženom s drugim sinoviću kreveću, šta da joj radim? Čekaj, stvarno ili me ložiš, ajde? Stvarno, brate, vjeruješ me? Kako si uvatio, šta je bilo? Čitav dan kući, nijesam išao. Znači, ko zna šta će biti? Čekaj, šta je bilo, šta se desilo? Nije se našao s drugim u krevetu. Kako, gde, šta je, si došao kući, šta je bilo? Ja došao kući, razumiješ, kućna vrata, ništa, znači, neće da otvori. Ja vjerovatno mislim tu otišu u kušinu kneđe. Dobro. Ja slučajno kad čujem, da sad se ne izražava šta, ja na vrata, razumiješ, ponovo kućam, ona ništa. Ja sakrio, razumije, sa strane, kad ovaj tip izlazi, razumije se, iz kuće, ono. Brate, nemoj ništa to. Moj dobar prijatelj, zamislite to. Šta si uradio? Pa ništa, razumiješ, ja ga zvao i on kaže da kao ništa nije bilo, ono, a vjerovatno je bilo, ne znam. Popravio ti DVD možda, vidi ako nije radio. Da. A inače je DVD kućni bioskop bio pokvaren, što lasere... Pa mora da je to pravi, šta znam. Vidi možda ako... Ne, brate, samo mirno, šta, mislim, ako je već to... Ako on ima ženu, ti mu vrati, to ti to. Tam te za kukuriku. A njena žena mu je umrla, ima godina dana, znam. Ajoj, brate, ništa, ako ima... A moja žena mlada, razumiješ, ozbiljno šta kažem, 29 godina, on 50 godina, ne znam šta su radili tu. Koliko ti imaš godina? Ja imam 30. Brate, šta da ti kažem, drž se. Drž se, prijatno, veliki pozdrav. Drž se i nemoj po glavi, brate. Veliki pozdrav. Video vas, zakrću je kad dođe kući. Nemoj, ljubite, brate, ubiću je. Nemoj, nećemo mi to u program. Hvala tebi puno, veliki pozdrav za Nikšić. E, ljudi, evo malo reklama. Ajmo, na te vreme, brate, da se malo restartujemo. Ajmo na reklame, tu smo za 2 minuta. Idem da zapalim sveću, je. Hvala.
antidepresivu. TDI, samo hitovi. E, to je to, Nadica definitivno zvezda antidepresiva. A, i šone. Jeste, da. E, dobro, ljudi, nastavljamo da pričamo do 18 časova o špioniranju. Da li vas neko špionirao? Da li ste vi nešto špionirali? Da li su vas uhvatili? 011-3089-399, halo. Halo. Halo, ko je? Dobro veče. Dobro veče. Kragujevac. Kako? Zoran Kragujevca. Ajmo, Zoran iz Kragujevca. Ajmo, Zorane, znaš o čemu pričamo? Znam, naravno, špionirao sam, ali sam više bio špioniran, znaš. Dobre. I dan danas sam špioniran, ali najveće špionaže, moja supruga je imala prijateljicu, koja je, inače, supruga jednog mog kolege, muzičara. Dobro. Ona je špionirala njega, počela i nju da špionira mene. Šta se desi, ja ostavim neke poruke u telefonu, ali telefon normalno zaključan šifrom, međutim ona izvadi karticu. Dobro. Pročita poruke i propast. Izvadi njegovu karticu iz telefona, stavio svoj, jel? Da, da. A ovo, znaš što su sve žene spremne. Aj, mi smo spremni na svakakve poteze da bi saznali, ali čemu to kopanje, mislim, ne znam u stvari, otkud znam, nemam pojma. Žene ubija znati i jezik. Ja, evo, čuo si Nadicu, Nadica baš ima problem. Ništa, veliki pozdrav, Kragujevac, hvala ti puno na ovom primjeru. Idemo dalje, halo. Halo. Halo, dobro večer. Dobro večer, Gurana antidepresiv, NLC Pop sa vam. Danas pričamo o tome da li vas je neko špionirao, kako vas je špionirao, da li ste vi nekog špionirali, šta ste otkrili kad ste čačkali mečku i tako to. I tako to, da te čujemo. Halo. Halo. Izvoli. Pop i Enes ovde, ti si? Laki ovdje iz Kragujevca, pa. Opet Kragujevac, ajmo da te čujemo, Laki. Slušajte, ovako je jedna anegdota, vrlo interesantna. Naime, radim sa kolegom, tu smo po kancelariji svakog dana i on je čovjek po prirodi, voli da se sa pakutim devojkama zavolja, inače oženjen, ima djecu i tako dalje. Dobro. I jednog dana dolazi on ovako u kancelariju, znaš, sav nešto smušen, nije mu ni do čega. Šta je bilo, druže, kakva je situacija, koji je problem, kaže, provalila me ova moja. Kako provalila, koju foru, ima majestralne neke fore i kombinacije. Kaže, provalila, tako kaže, imao sam šemu da me ova sa ljubavnica cimne sa skrivenog broja, razumeš? Dobro. Ova njegova protivi tarabe, 31 tarabe. Dobro. Ja, za dene zomelja ležim, on zvoni, kaže, ja jedam strveno. Kaže, dva minuta, on zvoni, ponovi, zvoni. Kaže, ja drugi put strveno odlazim u toalet, razumeš? Druže, ništa te nismo razumeli. Ja sam ga razumeo. Riba njegova provala da ga ljubavnica zove sa skrivenog broja i ona sakrije broj i sedi pored njega i zove ga. Da. Jel te sam u pravu? Baš to. Dobro, i? Odlazi u toalet, razumeš? Dobro. Zvoni telefon, on se javlja, kaže onako tiho, molim, znaš. Samo čuš ovo tut, prekida se, kaže, ja sedim, brate, u toaletu još 5 minuta, puštam vodu uredno, perem ruke, izlazim, otvaram vrata. Ugledam nju, znaš što ugledam ispred? Ne. Molim. O, brat. I kaže, brate, ispada 33 mjese dole, pada na pločice, puca, ona ga baca, gazi, kao. Jo, brate, da, to su te fore, ali vidi, Molim. Dobre. Strpljiva je bila, znaš. Jeste. Mi smo odmah šta radiš to, s kim si bila, gde si, one čekaju. I kad te sačekaju, ćao, bolje da se nisi ni rodio. Hvala puno, veliki pozdrav Kragujevac, idemo dalje, halo. Halo. Dobar dan. Ja sam u programu. Jesi, Gorana, antidepresiv, pop i NS, ovde pričamo o špioniranju, ti si... Dobro večer, Miloš kraj telefona. Ajmo, Miloš. Da kažemo odakle sam. Nikak problem. Pa recimo da sam ja relativno mlad student, sad prve godine, onako željen života, ludovanja, šta znam. Dobro. I da sam došao kao u Beograd na studiranje. Dobro. I na studiranje ili masturbiranje? Na obe, bukvalno. Upoznao sam ženu, znači na fakultetu koja ima 29 godina.
I ima, kako se kaže, ima sina od 7 godina i sina od 9 godina i pored toga ima muža koji je, šta znam, jako ljubomoran, ali non-stop odsutan, znaš. Dakle, upoznosti je udatu ženu koja ima dvoje dece, ajde. Da, da. I onda bi onako, pošto sam ja kao stručnjak te informatike, već imam dosta iskustva i onda sam joj objašnjavao šta ja znam. Ali ja nisam ni skontao da ja nju privlačim na taj neki način. Brate, izvini, ovo je kao priča iz Prnića, majke. Da. A malo onako počeća. Ona ne gledam. Da, tako pričaju ljudi koji gledaju. I... Da, i kao ona mene pozove, kao kaže, možeš da dođeš kod mene kao sutra uveče, kao da mi pokažeš to iz web dizajna. Ja kažem, mogu, nije problem. I odem ja kod nju, vidim, nema muža, deca spavaju, spremno za školu, sve. Kad ono web dizajna nema ni V, brate. Halter i mašta, znaš. Kad umeđu vremeno, brate, čujem neka lupa na vratima. Meni su se noge osekle kao nikad u životu. Da. Ja ono, i ona kao brže kaže kroz prozore. A ne zezaš ti, priča istinita ili? Realna priča. Dobro. To je u Beogradu. I ja ništa onako gledam šta ću, kako ću, gde. Brže na terasu, kroz prozor. I njen muž me ladno vidi kako bežim, ono, ja bežim pol gol. Nisam sveo mjesec dana na faksu da se pojavi čoveče dok je provalio. I onda sam opet išao, rekao da je to nesporazum, da sam samo objašnjavao web dizajn. Brate, ja ti želim sreću u narednom periodu, nemoj više, znaš, to kad te pozove, vidi, prvo je ludota. Najzbiljnije, ako misliš da močaš, to je sad sve okej, okay, ili neko ona dođe kod tebe da ti ide, ovaj ne zna, da, ako je ne prati, sad je već, mačeko. Ma ne sedimo više u istom redu. Da, hvala ti. Ništa, hvala sam reći, izvini, je se desilo nekad nešto na kraju? Kako, da sam dobio po nosim slično? Ne, bre, brate, nego da je ona dobila po nečemu od tebe. pa desilo se da je bilo nešto, mi smo pola posla prekinuti. Ali ej, bre! Kad je najslađe. Kad je najslađe, treba prekinuti. Baš nema sreće, hvala ti puno. Idemo dalje. 011-3089-399, halo. Halo. Halo, ko je? Vladimir od Izniša. Vladimire, znaš o čemu pričamo? Da, znam. Ajde da te čujemo. Prošle godine... Ako možeš, samo budi malo glasniji, molim te. Okej. Evo! Ja li on? Ajde, i? Doživio sam jednu tragikomičnu situaciju. Radići u lokalu, ostao do ranih jutarnjih sati i nakon toga, po zatvaranju legom normalno da odmorim i probudim se kasno u podne. Dobro. Odem na kaficu do grada i kako bih platio račun, izvedim novčanik i primetim dva isečka sa naplatne rampe i ni šalefina. Dobro. Samo one papirići, prosto ne mogu da verujem šta je. Proverim vreme i datum, sve se pokropa i onda skontam nekako da je u stvari moj otac išao do Aleksinca, ali mi je bilo sumnjivo što bi išao kada znam da nije imao nikakvih potreba. Vratim se kući i pitam šta je tražio tamo i on se onako sam zbunio i pitam otkud znam za to. Kaže mu da je pomešao novčaniki, da sam vidio one isičke sa naplatne rampe, zapravo vidio je o čemu se radi kao na foru. Imao sam nešto poslovno da prizavršavam, nisam hteo da zalazim u detalje zbog drugih ljudi tu u okolini. Dobro. I stavio ja svojim poslom. Nakon nekih par sati dolazi on sa setom nekog dezodoransa i aftershave-a, čija cena svakako nije baš mala. I na što vidiš i ono, samo sam mu rekao, još uvek ti ne dolazi pamet iako imaš 45 godina. Zapravo išao je da se vidi sa nekom ženskom koja živi tamo negde gde već. Dobro. Aleksina Skruševac i šta znam Naravno i dan danas moja majka ništa ne zna o tome, a još su u braku. Da. dobro, vidi, a mada kako si krenuo čitaš, ja sam mislio biće malo Šekspira, jel... Iskreno, jel si čitao sad sve ovo što si pričao? Da, jesam. Ali videvši, uočivši, kako sam... Primetivši. Da, hvala ti, druže, puno. Nadam se nisi druže skupljene ruke. Da. Hvala ti, moja. 011-3089-399 i 068-400-0650 za... Dobro, za Crnogoru. Tako je, ljudi. Ajde da vidimo ko je vaš pionirao. Jeste vi nekoga špionirali? Kaže, najjači ste pozdrav za Šone Tatebricu. Šone i Nadica, molim te. Šone i Nadica, Sere Nadica. Obeležili ovaj antidepresiv. A, ene se pozdrav, kad ćete okačiti emisiju 11. decembra prošle godine, Stojverio. Prošle godine, mi smo rano. Jesmo. Halo. Mislim, tako piše, ne sam se nija. Halo. Puce u veze. Dobro, 011-3089-399, halo. Ćao. Ćao. Stefan ovde,
imam priču, nisam ja istraživo ništa, nije mene niko istraživo, ali je osoba s kojom sam bio. Je istraživala sve. Upoznao sam ribu i sve je super, ona je rekla da ima nekog dečka i sad ona je neka mučena duša, ono sva je tiha, povučena, u stvari povučena, ali je lik nju ono, udaro s vremena na vreme tuku. No, brate, dobro. O, te ljubomore i sad, ja sam imao neki auto. Jel nije imao, verovatno, izvini, nije imao razlog da je... Pa ne znam, pazi, ne znam, ono, verovatno je, mislim, nemaš nikad mislim, razlog. Mislim, jel ono, ne, pitam, jel ono nije imala... razlog da bude besan, jel znaš, jel nisi me razumeo, jel nije bilo razloga, u stvari, jel, da li je bilo razloga... Da li u stvari mogla... Jel ona njega varala, jel pravila neke gluposti? Ne, treba da je mjera. A što ga nije napustila, bre? Da treba da je prebiješ. Pa ne, naravno, apsolutno slažemo se tim. Slušaj, a devojka, ne, devojka nije iz grada, došla je negde sa strane, sama je tu. Znači, generalno tužna neka priča. Dobro, zašto nije našla razloga da ostaje? To me samo interesuje. Pa zato što bukvalno lik je zvao i rekao, ne možeš to da uradiš. Kako ne možeš, bro? Daleko bilo. A ne možeš, mislim. Dobro, i ajde, izvini, molim te. Toliko ne možeš da ona imala one ožiljke, nemam pojma. Dobro, ti? I sve te priče, lik se i bavi, nema stalni posao, ima Audi A6 ili tako nešto. Mislim, ja sam to posla čuo u toku te noći kod nje kući. Dobro, i? I da bi mi ona negde u 6 ujutru. Kad već sam ja trebao da krenem, rekla, pa kao ima on običaj s vremena na vreme da sedi ispred kuće u kolima i da gleda ko ulazi, izlazi iz grade. Au, brate. Ne, vidi, to nije špioniranje, to je već bolest. To je bolest. Znači, što je stvarno i sam reći, jel te navato? Ma, to nije, to je njihova stvar, znaš, ja sam tu bio besan što se takve stvari mora kažeš ranije, ne? Naravno. A čekaj, ja moram da te pitam, Nije me, nisam imao pomoć. Ne. Jesi ti zaljubio nju, ili ti ona nešto značila? Ne, ali mislim, ne može ni da ti znači ove neka devojka koju upoznaš prepodne i uveče si kod nje kući. Pa je to što kažeš. Hvala. Tako da nije, ali žao mi je bilo cijela ta priča, mislim ima i takva situacija. Jasno, dobro. Hvala ti, druže, puno. Hvala. Ovo, brate, ozbiljna priča. 011-3089-399, stišajte radio, slušate nas u slušalici, halo. Halo. Halo, ko je? Tijana. Gde si, Tijana? Evo, mi upravo izlazim iz autobusa. Ajmo, špioniranje. Ovi su krenuli brzo da mrače s nekim temama, evo ja imam kratko, ali prošle godine svako već izađem na pljuvu i sad kako su onako oko mene kući vidimo velike prostorije šta ljudi rade. I jel te, nema šta da radim, tako malo pogledam i vidim ja jedno veče sad neki lik koji on ima porodicu, ženu, deca, sve. Vidim, a ima ogroman televizor. Šta ima? Televizor neki baš ogroman. Pa prekinulo si, samo smo te čuli, taj tip ima ogroman, pa nismo razumeli šta. Televizor. Dobro. U slučaju, vidim, pa dolazi sad neki nenormalno bolestan pornić. Neki, ovo što sad 7-8 njih sad omazu katastrofa. A ti vidim, baš si prilično onako odgledala. A kao ja samo bacila pogled i odgledala 15 minuta i... A dok traje jedna cigara, ta manja noć minuta, da dobro, i? Ajde, ja kao jedno veče, sljedeće veče opet ja izađem na pljugu, opet lik pola 12, opet isti pamić. A ti baš u isto vreme izlaziš na te cigare, Tomi? Pa, znaš kako, istigni rok, jun, jul, uči se cijelu noć, tako da... Pa ti malo da pogledaš, da odmoriš glavu, i? Lik je u fazonu jedno mjesec dana, dok je cijel moj ispitni rok trajao, svako veče. Pa 12 se ponić pali i negde otprilike do 1 traje. I to je takva boleština da je ne mogu ono da objasniti. Tako da sam ja... Mi bi volili da nam objasniš, ali dobro, tebi hvala puno. Hvala ti puno, malo se lošije čuješ, idemo do Crne Gore, halo. Broj za Crnu Goru jeste 068-400-650, halo, ko je? A ovde moja misli da prvi put. Dobro, da li znaš čemu se radi? U vezi ovoga... Špioniranje, jeste. Jeste. Jel vi imate neku priču za nas? Slušala si iz Makedonije, a mislim da sam i jedini. Molim, nismo te razumeli. Nismo te razumeli. Iz Makedonije, iz Trubje. A iz Makedonije se javljaš? Jeste. Na 068 40 0650, dobro, zanimljivo. Ajde.
Hoću ga, vidim nešto baš mi zanimljivo, tu sam u Crnoj Gori i još uvek od uvek vas čujem. Dobro. I imao sam ja takav doživljaj o špionažama. Dobro. Špionaža, ja sad mojim drugom, mislim dobar drug moj, dobro. Ja vidim njegovu devojku, znate. Dobro. Ja vidim njegovu devojku, znači ona njega vara, ja kažem prijatelju, ta devojka tebe vara. Dobro. I sad što će on, kako će on sad da prati nju, jer stvarno je istinu bilo. Dobro, da. Ali sad, kako je to došlo i ona i kaže mene, ja sam sve rešio tebe, hvala, ti si moj najbolji drug, ali međutim, ova njegova devojka, ona je mene vidjela da sam ja nju vidio. Dobro. I sad šta da radi, kako da radi sad, jer bila je u dobru vezu, mislim, jer on je dosta volio i tako da, i ona i kako se zove, ona sad kada mene vidjela, dobro. Ona je prepostavila da sam ja jedini taj koji sam rekao mome drugu, znači u vezi. Jasno. I ona kaže... I mene, i što da radi, ona kako da radi, poslati kod moje djevojke. I što je pričala njoj da ja imam neku drugu djevojku, vamo, tamo. I došla ona kod mene u stvari. Znaš što ona je pričala i sad kao, kako da ti dokažem da on ima drugu djevojku. Dobro. Ne znam, jesu sjećati kad su isto. Halo. Pa sad neću znati šta je bilo. Ništa, aj pozovi ponovo. 011-308-9-399. Ajme još jednom pitam na reklame. Halo. Ko je? Paso je iz Novog Sada. Ajmo Novi Sad. Pa dobro bre, momci, vas ne može nikad dobiti. Ja, znači, slušam TD radio posljednje dve godine, nikad ne mogu da vas dobijem. E pa izvini, vidiš šta ti pošlo. Nikad ne reci nikad, evo dobio si. Pa super, vidi, tema vam je, znači, strašna. Sedim već jedno neko vreme u stvari u autu, slušam šta pričaju ljudi, sad koliko tu istine, koliko nije. Vrištim od smeha i onaj Nadici i oni me iz Niša i odakle već svi zovu. Da. Ajde, čujemo, imaš ti neku priču za nas? Pa ajde ja da podelim jednu priču sa vama, evo. Pljeskavicu podališ. dogovorit ćemo se, nema problema. Pošto ja nisam špionirao, niti mi je to ikad padalo na pamet, ali jednom prilikom, ajde reko rođenog Ćaleta da išpionira malo, pošto počeo bio da se ponaša malo neozbiljno u tom određenom periodu, jel da? Dobro. Pa malo traži da mu iskopiram neke CD-ove, klasične muzike, romantične muzike, da mu napravim neke kompilacije. Čekaj, ti to samo inicijativno ili po Kevinom nalogu? Ne, on dolazi kod mene kao mama da ništa ne zna. Hoće da je iznenadi, Ajde, požurite, samo imamo još minut do reklama. Nema problema. I tako malo po nešto izmišlja da ja njemu na kompjuteru napravim, sad on je vozač u pekari, poreko da sluša tu muziku u kombiju dok razvozi. Dobro. Na kraju se ispostavi, jel da je to bila jedna onako dobro stojeća gospođa koja je bila u svojim, recimo, najlepšim godinama, s kojom je on proveo neko određeno vreme, s obzirom da kod mame nije mogao, jel da radi određene stvari. Ajde sad, ja sam učestitao u jednom trenutku i rekao, matore, vidi, svaka ti čast, ja sam te provalio, mama neće znati, ajmo u kafanu da se napijemo i da prođemo. Ti si pravi sin, on je pravi otac, hvala ti puno, veliki pozdrav Novi Sad, idemo malo diskuliramo, muzika, reklame i vraćamo se u program u Foto Finish. Guarana, antidepresivo. Joj, koliko ludih i bolesnih priča danas. Guarana, antidepresivo, ne si posao vama još nekih, ne znam ja koliko. Pa nekih recimo 15 minuta. Halo. Ko je? Ćao, Marko iz Beograda. Zdravo, Marko, neka priča za nas. Špioniraju li te špioniraju? Da li špioniraš ili te špioniraju?
Ne, imam interesantnu priču kako sam ja bio špioniran i kako sam uhvatio, tako reći, devojku da me špionira i bio šokiran. Tako ajde da čujem. Baš mi interesuje šta ti rekao. Pa evo, ukratko, znači, za nekom godinu dana, znači, sve je bilo okej, okay, i na godinu dana ja sam malo ohladio, ovo ono, i krenim ja, tako reći, odgovaram na neke poruke što inak ne bi odgovarao. Dobro. I da flertujem i tako to, a inače, stvarno, ne lažem, nema razloga, nisam stvarao. I ja vidim, znači, pošaljem poruku, odgovorim neku, sutra dan peglanje, znači, si radio, što si slao, kome si slao, i u fazonu, kako znam da sam slao poruku. Dobro. I ja ništa. I sad ja sad pozvao, rekao, možda zna tu devojku, možda je, ne znam, nekako videla da sam upoznao neku devojku, i ja rekao, da, brajde, otrgnem se, ono, u fazonu, uhvatila me, ne znam, ćuti i tare dalje. Dobro. I ja sledeće nedelje drugu devojku upoznam i počnem da se dopisam. I ono opet, ono, pazo, sutra, prek sutra, peglaj, znači, te se dopisuješ s nekim, pa šta radiš kad ja nisam tu. Ja u fazonu, nemoguće, znači da mi tako, ono, nemoguće, nema konekcije s te dve devojke. Dobro, dobro, i? I ja rekao, aj sad ću da napravim foru, rekao, namjerno da je proverim. I ja sad drug, nije bitno, sad radi neki, u nekoj firmi i dobio nov službeni broj. Dobro. I ja njega zovem, rekao, no, njegov standardni, i rekao, slušaj, sad ću da ti šaljem neke poruke, znači totalno bezobrazne, ti ono, post, ono, isprati tu priču. Dobro. I ja napišem, rekao, Marcu, dođi, šta napišeš? Prekidaš nam, prekidaš nam. Halo? Ne, vero. Ej, idi bre. Aj, javi se ponovo, nule. Ne, idi bre, ne, nego idi bre, baš mi žao što nismo čuli priču. Jasno, jasno, nema da lažiš. 011-308-9399, ne pravi mi problem. Halo, ko halo? Halo. Ko je? Ne bih rekao svoj. Nebitno, ajde da te čujemo. Pa, slušaj, pope, ovako, ja sam pratio svoju devojku. Pratio svoju devojku i vidio neke grozne stvari, a gledao sam komšinicu pod tušom dok se trlja i bilo je skroz ona do jaja, tako ljudi, gledajte bolje komšinice nego svoje devojke. Ja, ja volim te ovu par rečenica, si objasnio sve, hvala ti puno. Jeste njim rekao volim te? Ne. Jesi, brate, maj. Jeste normalan, bre. Jesi, ozbiljno ti kažem. Halo, ko? Halo. Montenegro, izvolite. Halo, jesam na programu? Jesi, jesi, Pop Jenes, ovde Guarana Antidepresiv, špioniranje na repertoaru, da te čujemo. Evo ovako, zovem iz Podgorice. Dobro. Imam jednog druga. Dobro. Baš dobrog druga. Dobro. I sada imamo sve, znači pored osnovnog drugarstva imamo i sve ostalo što ide uz to. Kako bih rekla. Dobro, ajde, prilike kako god hoćeš ti kao to kaži. Da, i sada on treba na čas da se vidi s jednom curom. Dobro. I ako bi se vidio on sa tom curom, on je meni rekao da me voli, a rekla sam to ja njemu. I ako bi se vidio on sa tom curom, dogovorili smo se da u stvari znamo da će nam to promijeniti nekako odnos naš. A ja trebam na čas da se vidim s jednim momkom. Dobro. I, ali on to ne zna. I da li da ja njemu kažem da ću da se vidim s njim ili ne? Ha? Vidi, sve što smo pričali do sada je palo u vodu, jer ovo što ti imaš problem, iako nema veze s našom temom, je sad stvarno nešto moramo da rešimo. Ali ja bih volio da ti pomognemo. Profesore, doktore, da te čujemo. Da. Moj konačan odgovor je da. Da, treba da mu kažeš. Jes. Ali. Ajme, ali, ne lezi vraže. I... samo tako. Ali ako ja to njemu kažem, promijenit će se moj njegov odnos. Ne, ne, ovo već prevazilazi granice našeg Pope, možda mi pomogneš, hvala ti, naše mogućnosti i toga šta mi sve možemo da učinimo. Ako budeš mogla sa sueverjem nešto, sa Bože sačuvaj, sa špioniranjem nešto, ti nam se javi, ne mogu, prosto sam 011-308-9399. Halo, halo, ko je? Znači, ovi problemi mogu baš da poremete čoveka, mislim da te ganu, vidio sam da je tebe baš... Baš sam dirno, te se vidio, baš sam se dirno. Majke, Mihajlo, ko je? Ćao, čao, momci, šta je? Ćao, čao, evo, radimo. Ti? Evo, vrata, zvojem iz Raške, pored Kopalnika. Znamo da je Raška. Pozdrav za Rašku, je li imaš ti neku priču za nas? Ja bih da se predstavio na jedna anegdota u kojoj je grad skoro bio. Druže, mi te jedva čujemo. Ajde, samo malo nešto uradi. Evo, rekao, me čujete bolje? Da. Evo, jedne anegdote, bruje ceo grad, ovako. Ajde. Kaže, muž sumljao da ga vara žena, znači kako i sad. Nije znao kako da je objasni, jedan dan došli i rekao, kaže, ženo,
Ja bi da odem do sela nešto da završim dva dana, pustili su me s posla, jer tebi nije problem da ostaneš sama, znaš, ono, da. Kao ne, kao, tamam posla, idi slobodno, to završi. Ode ono, kod tri sata, vrati, sedne u kafanu i ono, popije jedno, drugo, treće, četvrto, peto i sad, predveć ode polako u stan, pošto žive na prvom spratu, da. Otvara vrati, čuje ono, ah, i ono, ono, polako otvori sobu, vidi šta se dešava, pokriven je ono ćebetom. On onako iznerviran, siđe dole u podrum, uzme onu veliku lopatu, onu široku metalnu. Dobro. Vrati se, brate, u sobu i počne da bije po onom... Po onom... Ćebetu. Ba. I izašao, brate, ono, u hodnik, zapalio cigaru, drhtimo, ono, cijela ruka, znaš. Dobro. I u jednom trunku gleda ženu, ide u stepenice. Pa au, brate! Tu, kaže ona... Pa, došao mi bata sa snajkom, pa sam mišao da iskupujem pojašta. Da me zezaš! Ja sam čuo za tu anegdotu, ali dobro. Au, brate! Dobra je priča, dobra je priča. Nisam teo da prekidam to, tako da, eto, neko naivan i... Da. Na grabusi. Yes. Ni kriv, ni dužan. Da. Hvala puno, veliki pozdrav, Daško, idemo dalje. Halo? Halo? Ko je? Marko do Formacet. Desimar, ajde te čujemo. Ajde, pokušam da skratim, imam jedno isto malo bez to, uludu priču. Ajde. Eto, bio sam u vezi sa nekom ribom i sad već sam kusala veze, već smo dosadili jedna druga, ono, znaš, i ona već kao, eto, ima kao nekog drugog, to mi kao otvoreno kaže. I ja kao, ma nema toga ništa, to derpe, neki ne može to, znaš, ono. Dobre. I kao, ajde, znaš, ono, i zovem jedno večer, šta radiš, kao, pa ajde, idem da se vidim s njim, znaš. Ti reku, dobro, ajde, nek ti se srećam. Mislim, smorio se, dosadno mi je bilo i rekao, ajde da pokušam da napravim fazon čisto, ono, znaš, da ih kao ispratim i sutra da ih kažem kao, bila si tu i tu s tim likom, znaš, ovo, ono. Dobro. I pokrenem, ja kolo odim na Dorćel dole, u Dorćelu dole, kod Dunava su. Dobro. I što znam otprilike gde je, znaš, ali ako nema šanse da je nađem, jebote, znaš, ono, parkiram i bez veze, znaš, ono, sam idem, kad vladno ona, jebote. I ja kao, znaš, ono, da, malo se sakrijem, znaš, žena da vidim. Kad vidi se ona s tim nekim tipom, ko nisu ni poljubile nešto obrazano, bez veze. Dobro. A šta je to nešto? Da, pa to je... Dobro, drugar, šta? I kao, o, a kao to je kao, sad se nudala za tog lika, nebitno. I ovaj... Da, ja gledam to nešto. I odu oni kod njega, shvataš. I ja sad vidim, znaš ono, tačno vidim koji ulaz, i ja rekao, daj kao da, znaš, da dođem da čujem na vratima, znaš ono šta su pričali, pa sutra da je zajebavam, znaš, za to. Dobro. I ja kao, pa, zaključan dole ulaz, znaš, ono, od haustera. Dobro. I ja šta ću, znaš, ono, je, pa, propade mi plan, i ja malo jače, ono, cimnem, znaš, ono, otvori stara vrata, uđem ja, ono, prvi sprat, ništa, drugi, ništa, treći, i u podkrovlju čujem ja njen glas, znaš, ja kao, ej, tamo, ono, da se približim vratima, penje se neki maturi čovek, ono, liftom, i ono, kao, dobro večer, znaš, ono, glupa situacija, izađem napolje, i ništa, sačekam nekih 5 minuta, ponovo se vratim, cimnem opet vrata, i kako ja uđem, opet taj brka ispred mene, znaš. Dobro. I ja rekao kao, ko živi u onom stanu gore, molim vas, znaš, i on kao, a ko ste vi? Rekao, moja devojka je gore s nekim, i on brta vlada kao, pa to je stan od mog sina. Wow, brate. A ja, znaš, rekao, a sad ne možemo objasniti da je to zebancija, znaš, rekao, da. Ja nisam znao da ona ima vezu, meni to moj sin nije rekao, ja vas pozivam da vi dođete kod mene sada, da mi popijemo po jednu rakiju. Da rekao, slušaj, brate, da jedi radnje, znači, dosta je bilo i ovoga. Au, dobro, hvala ti, brate, hvala ti puno. Brate, ne valja to, inače ima, jedan moj ortak je otišao, predavno je zvao devojko se vidi s njom, kao ništa je, popet ćemo onda u bioskop, ajmo. Odemo da gledamo prošle godine, ne znam. Dobro. Neka tedi i premijera je bila i? Pa ni, da. Da i? Ha, gde moj devojka? Na tedi i premijeri! Divota lepota. Užas. Halo. Halo. Ko je? Dobro večer, Ljiljana iz Beograda. Ljiljana, poštovanje popijene se ovdje. Poštovanje. A pošto je tema praćenje, o praćenju njega će biti biće dok je ljubomore, ljubavi i slično, ali me je asociralo na to kad sam bila mlađa, ja sam živjela u Nišu i dobila sam lekciju. Što kako? Kažu, u jednoj rečenici sve ti kaže. Ja ću reći na niškom, pošto je na tako interesantno, je li tako? Momku sa kojim sam bila i naravno, pazi, kad neko vara pa se vidi, ne moraš da ga pratiš. I sad ja, ono, mlada, luda, pa... A pa kako da li se me to vidi, molim? Pa vidi se po gubitku interesovanja, na sve moguće načine. Aha. Znaš, kad si s nekim, onda jednostavno...
primećuješ da gubi interesovanje za to da te pita kako si ili da zna gde si, odsutan je. Me to se vidi, jednostavno osjeća. Ali mi naravno ne želimo to sebi da priznamo, znaš, i onda ono upinjemo se, da me varava. Čovjek mi je lepo rekao. Kaže ovako, a što me pratiš? Ne moraš da me pratiš. Jer ako me pratiš, ima me uvatiš. Prema tome, sve je rečeno, jednostavno, ko hoće, on to radi, praćenja, ne praćenja. Sam, dao mi je najveću lekciju u životu, yes. U jednoj proske. A ako me pratiš, ima me uvatiš prema tome, a ne varam te uopšte, prema da, tome. Da se malo nasmejemo, pušte je bilo yes. Dosta tužnih priča. Yes. Jeste, hvala ti puno. Toliko sam htjela. Hvala, puno ipak pečat, idemo na posljednjeg za danas. Hvala. Ko je? Pančevo. Jedva da vas dobijem, prebicetu dobijem na telefonu nego vas čoveč. Pa dobro, ajde. Pa sad, ajde. Da ostane bez imena ovako. Može. Bolje. Pošto je sveža priča pre nekih nedelju, dve dana, tako se sve to izdešavalo. Da, ne, meni nego mom stricu. Dobro. Čovjek je u nekim, ima nekih 46 godina. Inače smo dobri pa delimo malo teme sve i svašta jednom drugom pričama. Oženjen ima dve ćerke, sve to stoji lepo. U komšiluku ima dve onako zanosne, da kažeš, gospođe njegovih godina. Pre nekih godinu dana se uhvatio u šemu sa nekom, to je sa desne strane. I oni su se šemili neko tako, znači redovno. Najgora stvar u toga što njegova žena ništa ne provaljuje, da bi jednog dana, kad je ostao sam, komšinica s leve strane zakucala i objasnila, sve mu rekla, znači u oči, taka i taka stvar. Ili ćeš sad obiraš ili ta komšinica ili ja. Postavila mu uslov da ili će da mu kaže sve to ženi ili da izabere nje. I mukica je jedan sad sa sve tri nakupova se cijeli sa ne možda živi više, brate. Ali stvarno jeste tako. Kako pogrešan korak. Majke mi ti kažem, ona znači žena svaki dan na špijunku kad mi žena izađe iz kuće, ode na posao, tuk, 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 prvo jedna pa druga, tuk, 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 prvo jedna pa druga. Eto, da bi povratio interesovanje. Ali majke mi ti kažem, ja mislim, nije lažna priča skroz istinita. Verujem. Ne znam, sluši se svaki dan. Brate, mnogo je to i para, a i znoja. Hvala tebi puno, mi lagano završavamo. A evo, slušaj nas i u Norveškoj. Ovo je bilo za to što se tiče Gorana antidepresiva za ovaj dan. Sljedeće srede ponovo mi sa vama. Tako je. Ljudi, ostanite naravno u Steady i sledi Party Time sa Pošom sutra ujutro. Dobro jutrnji program sutra u ovo vrijeme. Kontra kviz. Moram samo da... Kaži. Najavim petak. Lazarevac, Aloha, TD Party, Klub London, totalno ima da izgori sve. Ledilo. Ljudi, uživajte, čujemo se. Guarana, antidepresivu. Za retrospektivu antidepresiva. Sledi osvrt na sve ono što je obeležilo 7 dana iza nas kada su biseri i lapsusi poznatih u pitanju. Pa da počnemo. Nedelju iza nas ponajviše su obeležili jak vetar i nevreme koje je napravilo mnogo problema. Kako su o vremenskim nepogodama izveštavali voditelji jutarnjeg programa Happy Televizije sa sve smajlijem, citiram. Srbiju je potreslo jako nevreme. Kako je u vašim domovima? Jel vam duva? Pa onako, mada više se ljubimo. A onda nastavak, citiram. A kako vi stojite sa vetrovima? Pa da ti pravo kažem, gadno. U prethodnoj nedelji je u jednoj emisiji gostovao Milić Vukašinović i ispričao neke zanimljivosti iz svog života. Govoreći o tome kakav je kao vozač, Milić poentira, citiram. Evo, da jednom da bi izbjegao udaranje branika na automobilu ispred, udario sam pešaka, e. Pa pametno, brate, čovjek će da se oporavlja, zamisli jadan branik da si udario, pa daleko bilo, pomeri se s mesta. Na Pinku i dalje najaktuelniji X Factor. Članovi žirija i van takmičenja privlače pažnju javnosti pa ih često cimaju i za razne intervjue. Eminu Jahović su upitali kakav odnos ima prema igrama na sreću. Emina odgovara krajnje iskreno, citiram. Ne igram igre na sreću, mene sreća opali sama. Pa da ti kažem nešto, taj čovjek i jeste srećnik.
Pevačica Maja Nikolić ponovo se preko raznih medija svađa sa svima živima, a u međuvremenu je iskoristila priliku da odgovori na pitanje koje joj niko nije postavio. Kako izdržava bitke sa svima? Citiram. Oduvijek sam bila borac. Još kao beba. Pričala mi je majka da su morali odmah čim sam se rodila da me stave u akumulator. U akumulator. Marmon. Amburator. U akumulator, a ne u inkubator. Pa rekao sam. Pa dobro, to dosta toga objašnjava. Šta je to još bilo najinteresantnije ove nedelje i toliko bitno da je osvanulo na mnogim naslovnim stranama, kako novina, tako i raznih portala, čućete u vestima retrospektive pod nazivom... Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Pevač Saša Kovačević konačno operisao krajnike. Pevačica Katarina Živković ponovo polaže vožnju. Kaže da joj loše ide od pozadi, to jest rikverc. Starleta Stanija na sred ulice uslikana sa golom zadnjicom i sa podignutom suknjom. Prema njenim tvrdnjama kriv je vetar. Ne laži. Ma koga ovo bre zanima? Što se nas tiče, to bi bilo to. Ukoliko i vi uhvatite neki biser ili lapsus poznatih, pošaljite nam mail na retrospektiva@tediradio.com. Tamo vas čekamo, a sada i pozdravljamo. Mi smo Marcello i Enes. Aj uzdravljaj!